Stevan Mojsilović, prva tekma se morda ni razpletla tako, kot ste si želeli. Kako ste ta teden na treningih igralce pripravili sedaj na drugo tekmo? Da, ostaje taj žal i jedno, sad više nije nezadovoljstvo, bilo je posle utakmice, ali ostaje svakoga dan žal za rezultatom. Jer smo po svemu zaslužili na toj utakmici damo jedno 5 golova i da ubedljivo pobedimo. Da bar u prvom poluvremenu damo 3 gola i da već tad rešimo utakmicu. Ali dobro, to je žal koji ostaje zbog rezultata, međutim, pošto uvijek pričamo o drugim stvarima pre rezultata, rezultat je bitan i tačke su bitne zbog pozicije na tabeli. Boga mi, jako sam zadovoljan kako smo igrali, odnosno sadržajem, i kad sam napravio analizu onako hladne glave, odnosno video ono sve na video snimku, izvukao jedan veliki broj tih situacija, mislim da smo imali jedno bar 10-100% šansi za gol i situacije koje su trebali da budu mnogo drugačije rešene. Zadovoljan sam kvalitetom igre, sadržajem, koliko smo bili u posledu lopte, koliko smo toga dobrog uradili i boga mi, kad znamo, a igrači znaju koliko još imamo prostora i koliko je to nedovoljno odnosno ono koliko mi možemo. Ne sad 100%, ali mi nismo ni polovinu onoga što možemo da igramo dali, da damo sadržaj u toj realizaciji. Kad to znamo, onda moramo da budemo zaista zadovoljni, da kažemo da smo na dobrom putu. Sledi tekma s Triglavom, nekako Domžale v zadnjih letih proti Kranjčanom igrajo zelo dobro, še posebej v Kranju. Dobro, mi smo ih ovde dobili 2-1, igrali smo dobro, dobili smo ih i u Kranju 1-0 ove jesene, znači ovog prvenstva mi smo ih dobili na obe utakmice, ali opet u duhu ili u raspoloženju ovog jako dobrog rada igrača i nečega što čini mi se igrači jako dobro rade, prelaze lako iz sistema u sistem, u okviru jednog sistema, a lako imamo nekih raznoraznih varijanti koji oni to dobro rešavaju. Na kraju svedoci ste da smo i promovisali jedan sistem sa 4 napadača, tako da sad Slovenačka liga više nema ni jednu ekipu koja igra sa 3 napadača, to smo bili mi, sad ni mi više ne igramo sa 3, igramo sa 4 napadača, zato igrači zaslužuju pohvalu uz taj visoki presing koji smo imali, po kome smo prepoznatljivi. Mislim da smo, kako bi kolega Brkić baš i rekao, nepredvidivi i raznovrsni, nikad ne zna kako će to biti na toj utakmici, baš zbog toga što to igrači mogu da reše raznorazne situacije, sve to vežbamo i neka ta jedna doza iznenađenja ili nepredvidivosti ostane za kolegu Brkića, za koga mislim da radi jedan jako dobar posao i da ekipa Trigla igra jedan zaista izuzetno dobar fudbal u visokom ritmu i ono što je sigurno da kogod dođe na tu utakmicu da će prisustvovati mnogo dobre utakmici, bolje nego što smo gledali neke utakmice u Ligi šampiona. Naravno, Liga šampiona poredimo ekipe koje igraju između sebe i kvalitet tog fudbala, a mi se poredimo ovde, ne poredimo Slovenačku ligu i Ligu prvaka, ali ako dozvolite, kad pogledam kako igra Paris Saint-Germain, mislim da bi gospodin Carlo Ancelotti bio plaćen dijamantima, on je ovako basnoslovno plaćen, svaki onaj put kojim dolazi na trening bi posipali dijamantima kad bi njegov klub igrao kao što sad igra Domžale. Uz sve ono što sam ja prvo nezadovoljna, igrači znaju šta mi sve nismo dobro uradili. Kad gledate kako igraju ti prebogati klubovi ili prebogati pojedinci, ili kako Real Madrid kad vodi 2-1 sa igračem više, dozvoli da izgubi utakmicu, da Manchester United napravi 3 gola šanse, to pričam zbog toga što sam ja na igrače bio i ljut i nije mi jasno kako kod 1-0 mi ne završimo da damo drugi i treći, pa kad vidite to mogu svetski igrače, zašto ne bismo mi mogli ovde i kad sve to saberemo šta mi sve to radimo, na dobrom smo putu, imamo razloga za zadovoljstvo i samo da to tako se nastavi. A fudbal je takva igra da nekad, ne znam kako se kaže na slovenačkom, i ćorava koka ubode po neko zrno. To se upravo desilo na ovoj utakmici i sad kad biste me pitali da biram, iako sam takmičar i sve bih dao za pobedu i tako se spremamo, da li moja ekipa da nekad ubode bod ili to zrno ni kriva ni dužna, kao što je sad bilo na utakmici, ili da izgubimo 2 boda ili da izgubimo utakmicu, a da, boga mi, fudbalski toliko toga uradimo, što je očigledno. Ja ću da izaberem uvek fudbal, uvek igru za gol ili 2 više, tako idemo i u Kranj, idemo da se nadigravamo, idemo da igramo svoju igru, idemo sa 4 napadača, tako da Brkić ne mora da brine, nema iznenađenja, gledaju ovu utakmicu, idemo da probamo damo gol više od njih, oni su jako dobra ekipa, nekoliko jako dobrih pojedinaca, najbolji strelac lige, da ne spominjem sad još 3-4 igrača koji po meni igraju sjajan fudbal i kad se sve to sabere, kogod dođe u Kranj gledaće, sigurno sam jednu izuzetno dobru utakmicu. Zelo malo poškodovanih, samo 2 sta trenutno odsotna. Imate
velik izbor igralcev, verjetno tako kot v jesenskem delu bo prišlo do nekih sprememb tudi v postavi. Pa jeste, to raduje i to znači da smo i dobro radili, da su igrači ozbiljni, da sad malo i više vode računa i o svom zdravlju, o tome šta jedu, šta piju, kako se odmaraju, jer to je rezultat ovako dobre situacije. A to znači da je dobra konkurencija i da svi oni koji dobro nisu radili neke stvari na ovoj utakmici, da neće biti u sastavu tima za Triglav, nego će neki drugi da iskoriste, koji su dobro radili, koji su dobro analizirali igru svojih saigrača ili vidjeli šta sve to treba, ne treba, pa će dobiti novu priliku i na taj način ih držimo sve budnim, ali tražimo najbolje. Što se mene tiče, može jedna ekipa sad koja igra protiv Triglava da igra do kraja sezone, jedna ista prva 11-orica, ne tumbam, ne izmišljam tu nešto, nego samo hoću maksimum od svakog igrača. Maksimum po onom dobrom, dobre navike, to stalno pričam, pa onda da li uspešno tehnička radnja. Sad, ako nemamo tih stvari, onda moramo zbog loših navika, još uvijek ih imamo, koliko god ovo bilo dobro, moramo i to da menjamo. Dajte da dođemo u situaciju da biramo da svi imaju dobre navike i da vidimo ko onda samo bolje to radi. Ali kad opet se poredimo sa tim evropskim velikanima, mi na našem nivou, oni na njihovom nivou, Boga mi, jako puno ima toga da se vidi na ovim utakmicama, samo da je ovde 10, 20, 30 ili koliko hiljada gledalaca, da je ovde 15 kamera, tako dalje, tako da mislim da je ovo kvalitetno takmičenje i radujem se utakmici u Kranju. Najlepše hvala, srećno. Hvala i vama.